Dakle, Radomir Raka Đurović je danas sa nama. Samo Rade Đurović. Dobar dan i dobro nam došli. Izvinjavam se ja vama. I što ste mene zvali, što njih ne ostavite? Vidite da padaju golovi kad oni... Ajde dođite da vidimo, ćemo li ovaj da skandiramo. Da vam kažem nešto, ali ja sam stvarno, evo sad pitam i grupu, pitam i sve ostale, ja sam prvi put sad ovo shvatio da u stvari smo mi bili svesni da smo dali go mnogo pre ovog direktnog prenosa i ako to jeste privilegija našeg posla, nek nam danas tako bude još bar tri puta. Jel može? Pa jedno, dva puta bi bilo dovoljno. Jer jako je bitno, mislim da prenebregavamo činjenicu da je svaki gol sad bitan, jer Švajcarci su isto dobili Kamerun, a sa kojim rezultatom? Sa jednim golom razlike. Jednim golom razlike. Ali niko ne garantuje da će izgubiti dva gola razlike od Brazila. Dobro. I onda ako izgube oni jednim golom razlike... Znači, važna je gola razlika i ta vrsta matematike. Znači, matematika je bitna. Ako bude isti broj bodova, onda se direktni duel ne meri, nego prvo je primarna ukupna gol razlika. Tako da je ovaj svaki pogodak i zlata vredan koji postižemo i treba će nam... Onda očekujemo šta je realno bitno, da Brazil dobije Švajcarsku, da mi dođemo u poziciju da nam je možda i nerešeno protiv Švajcaraca dovoljno. A šta mislite, hoćemo da se žalimo na sudiju iz utakmice sa Brazilom? Da. Ne. Ne. Ne, ne. Ajde, budimo pošteni. Sudija je od svega onoga što se dešavalo na toj utakmici je možda malo prebrzo izrečena disciplinska mera što se tiče vremenskog perioda, ali to je Pavlović zaslužio. Izgubio je loptu, to sudije najviše mrze, ako imaju pravo da mrze. Kad vi izgubite loptu, pa činite prekršaj. A on je izgubio loptu, pa je onda mali, blagi prekršaj načinio i onda je svima nama pokazao da kreće u taj duel, da načini prekršaj. I da nije to činio, ne bi. To je prva situacija koja ovako nas remeti. I druga je onaj prekršaj na Tadićem, koji sudija, pretpostavljam, nije video, ako posmatramo. Mi uvek gledamo ovde prenos očima kamere. Jeste. A sudija je s druge strane. I onda zavisi od njegovog položaja. Najvjerojatnije nije video ono, nije to lakat kako mi volimo. Ali, pa ste, oni imaju isto. Mogli bi da polemiš onome da je njihov Neymar najbolji igrač kojeg bar oni tretiraju. Iako na društvenim mrežama... Možda je to najbolje rečeno. Jer na društvenim mrežama mnogi kažu dobro je što ne igra. On je povređen posle starta našeg igrača. Ali kažu, i to se videlo, i da ima raniju povredu i da je on nagazio na patiku našeg igrača. Da je to ta... Nije. Vidite, on je jedan, zašto nije omiljen u svetu, simulira puno, ali ga tuku, verujte mi, dobro ga tuku. Ali dobro, da vas pitam iskreno. Ali on se ponaša vrlo ružno na terenu i zato nema previše simpatija prema njemu od velikog auditorijuma, koliko bi trebalo, kakav je Neymar. Ja juče pitam mlađi naraštaj naše porodice i kažem, pošto se igra fudbal, Neymar, on kaže, glumac. Pa nama se svima učinilo da je taj teatarski stav, da se pre nego što ste dobije povreda, ipak nekako signalizira da može da dođe do nje, ili da se prenaglasi start, nekako nam se nije dopao. Ne, odavno nam se nije dopalo. Na prošlom prvenstvu su Francuzi ga analizirali dobro, pošto su siromašna država, pa su imali prilike da šalju brdo tih ekipa televizijskih, pa ga je jedna ekipa konstantno pratila. I onda su izračunali da je na jednoj utakmici 29 puta padao, bacao se. Nisu do duše hteli da izvuku šta je bilo opravdano, a šta ne, ali najviše neopravdano. I bila je jedna situacija koju su oni izvukli i to probleme čini sada i kod sudija Neymaru, gde se on valja, baca bez kontakta. Znači, samo sekund, to je ona basna. Kad vuci i onda kad biva stavljati. Ali kod njega nije tako. Moram baš da pitam, vi imate mnogo više veze sa fudbalom nego ja. Ja samo volim da gledam i to reprezentaciju. Nekad je to dovoljno. Dovoljno. Ali da vas pitam, kakva je to fora, baš ću tako da se izrazim, da svi izađu na teren, a Zvezda izlazi poslednja. Kakva je to fora sad da se čeka baš dok ne zaveže pertlu? Kakva je to fora da on ima povlašćen položaj? I to možda nekako ga dovodi u konfrontaciju sa igračima. Iako, evo sad imamo velike reprezentacije koje kažu dajte, nemojte u žaru borbe da slabija reprezentacija juri samo najboljeg igrača i da u tom smislu taj igrač može da pretrpi povrede. Da vidimo da li je nečije činjenje napravilo da ipak to bude zlo. Pa za Basne je, to je Neymarska fora. Neymarska fora je to. Ali imali smo i kod Argentine tu foru. Ali Messi... Ne, kad se jure samo jednog igrača. Tako je, ali kad pogledaju, teo sam jednu samo paralelu da napravim. Neymar, pa imate ovamo Ronaldo i Messi. Neymar najveći folirant. Pa onda dodamo Mbappe, koji isto polako
optimalne simpatije koje ima kod svih, jer to počinje od one dece. To djece najbolje. Ti vaši iz porodice najbolje. Pa to oni najbolje vide. Imamo i Messi je tu najveće. Iako je Ronaldo generalno na terenu sportsman veliki. I on sad ulazi u jednu krizu, zalaza karijere. Veliki je to teret. Ne može da skoči 2,5 metra. Sad može samo 2,45. I onda vam smeta, pošto kamera umjesto kad se pojavite vi, možda i Messi, oni ili Mbappe okreću kameru. Primarno je kod njega. I tu je Messi najveći sportsman i svi ga prihvataju njegovo ponašanje na terenu i sve. Tu je najslabije u toj borbi. Posljednje mjesto bio tih zvezda Neymar zauzeo. Ja bih samo zamolila dok pričamo kolege iz režije da dođu da nam na velikom ekranu, jer pratimo ovdje na RTS-u prenos, a izgubili smo naše direktne izvezde. Malo samo da nam pojačaju, da imamo utisak. I da učitaju. Znači, nama je friznuta slika, tako da nemamo u svakom trenutku mogućnost da komentarišemo šta se dešava u programu. Dakle, samo taj tehnički moment. A sada... Da dalje nama priliku da skočimo sa stolice. Da ne zovemo opet Jovanu i Kristijana. Moram da vas pitam. Čini se da je ovo sa kamerom nam počelo nesrećno. Što se vašeg posla tiče, bio je neki žuti karton, je li tako? Nebitno. Benigni. Dobro. Dobro, za igrača kameru na to. Tu je bio start i u ovom trenutku čini se da dobro igramo. Preokret. Pazite, počeli smo onako prosječno, da budemo iskreni. Nije tu bilo, ja sam očekivao da će biti još više žara i tako dalje. Ja, bili ste u putu. Ja sam se toliko radovao u početku. Ja sam toliko radovao u početku. Te dve, tri šanse su bile. Ja sam odmah onom starom, a vi to bolje znate. Ali sve tri šanse koje su nam oni. Kad budu tri šanse, bit će nešto protivno. I desilo se, nažalost. Ali dobro, ajmo dalje. Oni su dosta grešaka pravili. Prvo da zahvalimo ovom selektoru njihovom što je bio principijelan. Ovog pravog vratara Onanu iz nekih razloga disciplinskih nije uvrstio. On je danas, da, da. I oni, inače, nisam siguran da li bi sve ove lopte prošle kod njega. Ozbiljan je to, ozbiljno dobar golman. Nisam siguran da bi sve to prošlo sada. Znači, bio je faktor sreće za reprezentaciju Srbije danas. Mislim, ako se može to nazvati to šta bi bilo kad bi bilo, ali je de facto da je taj igrač, taj vratar prvi Onana koji nije postavljen danas da brani iz razloga disciplinske prirode, recimo, neuporedivo bolji od ovoga. Ne, to je zato. Ali pravila se tu da se menjuju. Da su promenili pravila, sad možda ne bi imali. Ali na našu sreću neka su stavljena. To je selektorska pravila. Jasno, jasno, jasno. I onda smo počeli, i onda smo mi primili nekoliko grešaka njihove odbrane. Onda smo iz jedne ozbiljne greške. Kod da smo nas troje bili u toj odbrani. Kod da smo primili prvi pogodak. Pa ne biste ništa loši odigrali onu loptu. Jeste, jeste, jeste. Ali baš je nerazočarenje. Možda biste kiksali pa bi otišla odmah u aut, a ne bi otišla gore pa je korner izluđen. Ja sam ovdje rekao, iako nisam toliki znalac, fali Gudelju u toj odbrani, bez obzira na neki razlog. Čini mi se da i kod Brazira je bio jako dobar. Neko me pitao sad dok smo išli da li tamo, da li ovdje nije bitno, gdje sam išao, kažeš da li je dobro, da li će vratiti samopouzdanje Pavloviću, Sergiju Milinkoviću, postignuti pogod. Kažem da, još kad bi Gudelj dao gol, ali ne igra da ga uvedu. I Veljković, dobro, dao sam sebi za pravo da rangiram onako koje najviše greša. Neka, pa tu smo, zato pijemo kafu. Fali Gudelj u nekim situacijama, ali smo protiv Brazila pokazali u čemu smo ranjivi, da nismo dobro predvideli. Spori smo bili previše. Može se od Brazila izgubiti. Da vas pitam, a je li ima sad to? Samo ti kažem statistiku. Statistika je jedna stvar, ali je li ima to sad, kao što računamo, da danas nije izašao prvi golman reprezentacije Kameruna? Znači, selektor sve vreme govori da zdravstveni karton nije bio dovoljno dobar protiv Brazila. Krenuo vam malo blagi osmeh na lice. Krenuo. Znate zašto? Voleo sam... Ja lično, ako me pitate, pa volim i onako šeretske izjave koje su onako sa puno duha i sve to, ali ako već ozbiljno, kad ozbiljno pričamo, da se obraćaju kao oni javnosti, jer svetsko prvenstvo otvara se, imate za protivnika Brazila ili neku izuzetno šeretsku izjavu da date onako ironičnu kako god hoćete. A onako kako smo je dali, mi smo znali da smo outsideri protiv Brazila. Puno bi više javnosti i puno ozbiljniji outsideri nego što smo ambijent pravili do te utakmice. Mi smo u čitavoj javnosti napravili, pogotovo kod ljudi, kao vi što kažete, ne pratite do kraja, ni vi do kraja. Stvoren je ambijent, mi ćemo lako. Ja sam lično isto verovao. Brazil je prva utakmica, igraće opreznije. Na kraju krajeva, taj optimizam nerealni je. Znate što je meni muž rekao? Pa čekaj, što je bilo s Argentinom. Znači, moguće. Srbije vole da veruju. Pošto smo imali upozorenja, Saudijska Arabija protiv Argentina. Goza, 3-2, Kamerun. Kamerun će krenuti na sve ili ništa. Kamerunu nerešen rezultat teoretski znači, ali realno ništa ne znači.
Ja tvrdim da realno ništa i objektivno ne znači i Kamerun će morati da krene na sve ili ništa. Ja sam mislio da će to biti naša prilika da povećavamo prednost. Ali evo ta neka situacija sa odbranom, to je ono što jeste. Rovito. Ono što jeste rovito. Ajde samo se prebacimo na naše golmana. Iako evo dva gola na današnjoj utakmici, ali ja imam utisak da onda kada je bilo samo do njega da je bio fantastičan sa Brazilcima. Taj mali, veliki. Taj mali, veliki, je li tako? Od dva metra i 2-0-2. Sa dva prezimena. Sve je kod njega bilo. Taj mali je, imao sam prilike da ga pratim kao klinca. Jer negde i moj sin se bavio futbolom sa tom njegovom generacijom. I to ozbiljno u tim ligama. Tako da sam ga često gledao. On je već tada pokazivao da će biti veliki. Ali očito nešto drugo mu je nedostajalo u ponašanju. Da već sada nema daleko bolju karijeru iza sebe. Ali je sjajan golman. To je golman koji će i budućnost poprilično obeležiti. I on je naša... Svi su imali neke možda intervale, dobre, lošije, neko više loših. Daleko je bilo više loših intervala, bar u toj prvoj utakmici, nego dobri. Ali on je jedini kome nismo mogli ništa da prigovorimo i do sada. Dika Stojanović u petak, uključivši se iz Dohe, rekao da je zapravo golman imao utakmicu života. A onda su Srbi onako duhoviti kako umeju na društvenim mrežama napisali: molim golmana kad se završi svetsko prvenstvo da dođe da mi brani da jedem. To je toliko dobro. Tako da, ali sa druge strane, odmah da se nadovežemo na golmane, nije baš bilo duhovito sa Borjanom na vratima kanadske reprezentacije. Barem što se tiče hrvatskih navijača. I evo jedno iskustvo, pošto moj zet je bio tamo, sticam okolnosti na toj utakmici, kaže: super je što nema alkohola. I nema ga nigde. I onda i bolja atmosfera, i ljudi nisu agresivni, i nisu toliko... Nije ta energija navijača... Ako je, mi imamo navijača iz Engleske, ovi koje ne interesuje utakmice. Tri ljudi. Izvinite, šta se dešava? Tajac. Evo, uskraćuju nam priliku makar da kritikujemo nekoga, jer nemoguće je za ovako kratko vreme primiti dva gola da neko ozbiljno nije zatajio. Za dva smo dali za kratko vreme i dva smo dobili. Šteta je to. Što se tiče alkohola, ba nikome ne smeta što alkohola nema na stadionu, osim onim. Na kraju krajeva i pivopijama i svakome to ne smeta. Smetalo je meni samo to što je to ozbiljna smotra, najveća svetska priredba. Čak je meni svetsko prvenstvo u futbalu, što se tiče po popularnosti, po interesovanju, možda interesantnije nego i olimpijada. I ne možete vi da odete na takvo prvenstvo veliko u zemlji koja je sa puno kontroverziji dobila to prvenstvo, a da ne znate do pred sam početak prvenstva kakve imaju pravo da nose trake kapiteni, da li se može točiti pivo i ne. I to mi pomalo ovako baca jednu malu senku na FIFA najviše. Onaj ko je dobio to, koji želi da ostvari neka svoja prava, da ne izgubi ništa u tome, to je bio Katar zbog nekih svojih... Takva je država, takva su pravila kod njih, njih i razumem. Ali ako hoćete svoje pravila, onda organizujte svoje prvenstvo. Evo, sad ću da vam kažem šta ja dobijam privatno. Kaže: Kamerun prijeti brzim kontranapadima, naša odbrana otišla suviše napred. Upravo primili 3-2. Vidi se da nam fali Pavlović koji je izašao zbog povrede. 66. minut, 3-3 opet iz kontre. Katastrofalna igra naše odbrane. Ako je to tačno, ko što je taj neko, sigurno se čini ovako stručno napisao da je to kontranapad. Pa stručno, čim vam kaže kontranapad. U tom smislu mislim da on prepoznaje to. Ne mogu da shvatim da kod 3-1 mi iz kontri primamo pogotke. To sam u nekoliko emisija i do sada oglašavanja najavio. Mi smo na svetskom prvenstvu u Rusiji sebi uskratili pravo da se plasiramo u nokaut sistem zato što neko nije tamo razmišljao iz onog malog stručnog štaba da nama i nerešen rezultat protiv Švajcaraca na svetskom prvenstvu u Rusiji teoretski donosi ogromnu šansu da se plasiramo u nokaut fazu, kao što se i pokazalo da smo odigrali nerešeno i mi protiv Švajcaraca u Rusiji iz kontre, znači kao po svaku cenu srljamo, treba nam pobjeda, Švajcarci nas kažnjavaju i pobeđuju. Ovde, ako imamo 3-1, i da oni iz kontri nas kažnjavaju, ja mislim da neko mora dobro da objasni šta to znači i zašto se to događa. Da vam kažem, potpuno u jednom duhu počeli razgovor. U ovom trenutku, Boško, ja te prvo molim se povratiš. Ne, sad molimo Boga da samo pobedimo. Ne, ja ću, pošto dok sam bio gore, dok sam gledao, samo su padali golovi. Ja ću te zamolim u jednom trenutku da ja odem da stanem pred ekran. Vidi, ajde. Ajde, ako misliš i 20 za 5 minuta, ako ne bude god dođe. To je simptomatično, stvarno. Jedva čekam da vidim taj deo. Taj deo, pošto slika je to, ne može da ide iz Katara, nešto se dešava, sigurno smetnje sa vezom. Jednostavno, ne mogu da verujem da mi iz kontri primamo pogotke
kod rezultata koji nam apsolutno odgovara. Možete, imate pravo, ne može se to toliko precizno odraditi. Morate i da napadate kad imate lop. Ali umjesto da mi, da ste me pitali kako će sad biti, igraćemo mi na kontru. Ja sam čekao Kostića, imamo tamo sad, sad bar prošlu utakmicu nije igrao. Ali ovo stvarno pokvarilo. Čekajte, šta ćemo do kraja? S tem što ćemo poslati Boška ovako, kao kad ono treba kiša, pošaljemo dodole. Dobro, ali da vas pitam, kako je sudijama u ovom trenutku? Ma kako je nama, šta ćemo da radimo, šta mislite? Kako sad, jedino da pogledamo, evo ja ću sad okrenem ovo da vidimo šta će... Je imali, jel mislite da ima realna šansa da će se ovi ljudi pogledati? Ja mislim da ima, kao što je bilo prošli put, apsolutno imamo dobru ekipu da možemo. Nisu mi ulivali poverenje Kamerunci, ni organizacijom, ni željom, tako bilo je mnogo grešaka i kod njih. Tako da očekujem da to vidite toplo hladno, da i mi i oni izgleda nismo sposobni da kontinuitet duži napravimo u ponašanju na terenu, a ponašanje na... Jer ovo je meni ponašanje na terenu, postavka na terenu, problem izgleda. Ne može kontra da ja, onako neko moje skromno znanje fudbalsko, kod rezultata 3-1 gde vi vodite, gde vam sve nudi taj rezultat, čak ono što ste želeli i što ste tražili. Mi smo u emisiju sa tim pobedili. Ali izlasu i oni. A sudijama? Sudija živo biće. Ne voli ni one neprijatnosti na terenu. Kako mi volimo, kakav meč kad gledamo, evo ja da pređem sa fudbala na tenis za sekundu, ja više Đokovića volim, ja najviše volim kad on ubije protivnika onako na svakoj akciji. Sve čekam, pa da i ovde brejku ja ga i sada, da bi ga dobio 6-0, 6-1 ako je moguće. E kad se završi meč, kad znam da je dobio Đoković taj meč, volim onu neizvesnost do kraja, ali znam da je dobio. Tako i ovde sudija voli da je utakmica puna tempa i svega, da ga možda i promoviše malo, ali dok je vodi, dok vodi. Kad smo mi poveli 3-1, ja mislim da i on žele da mi što pre damo četvrti gol ako treba peti, da on nonšalantno tu utakmicu vodi. Jer sudija ne želi probleme na terenu. On želi posle toga da mu se gradira kao teška utakmica kad se prave liste koliko je ko uspeo, koliko je ko napredovo. Inače, svaki sudija želi što mirnije i kad su ti tesni rezultati, nadogama, svaki sudija u sebi koluta ono dalje koliko je... I on meri one sekunde zadnje. Iako im daju previše sekunda, mislim, pretpostavljam da vas i to interesuje, nenormalno produženje, velika produženja nadoknade. Mislim da je to, nekada se to nije nadoknadživalo ni blizu, a da se sad preteruje u nadoknadi, čak mislim, jer fudbal ne zahteva da se nadoknađuje vreme kad je lopta van igre, nego samo kad po mišljenju sudije bude povređen, ne, kad je povređen igrač, kad su zamene i kad po mišljenju sudije svesno odugovlači protivnika. A ovdje nismo imali toga. Znači, on je trebao samo te elemente i čak nisam ni vidio, ali dobro, hvala mu za prvo poluvreme, mi smo postigli pogotke zbog toga što je nadoknadio. I mislim da je to malo više farsa onako ili poruka igračima da ne bi bilo puno Neymara na terenu. Da se ne bi simulirao. Još kratko. Ja ne bih hvalao samo da kod naše reprezentacije se stvori ovo što ja sad trenutno imam, a to je jedan grč u želucu, da imam strah od toga da ne bude slučajno jedan gol prednosti, nego da nekako relaksirano, kao i u početkom prvog poluvremena, nastave svojom igrom u onom delu koji se zove napad i da... Bobo, ajde koristim ponovo tvoj izraz, možda je srećan, da učačkaju još jedan, dva gola. Ili da zovemo Jovanu i Kristijana da vidimo da nam se posreći. Tako je, bar jedan gol. Grč će mali ostati, ne brinite. Bojim se da će ostati mali, ali nadam se, ja očekujem ipak da ćemo postići pogodak, jer nismo ni videli. Onda je negde u jednom trenutku sam vidio, izgleda da je Mitrović zamenjen, jer očito je da je rovit. Očito je da je rovit i... Sad te informacije nemamo ovde u studiju. Gledaju svi. Ali svi drugi gledaju. Nadamo se da ćemo pronaći način. Vi treba da idete na drugu televiziju, sreću blizost. Tako je pa. Ja sam zato inače ne volim ništa da uslovljavam nikome. Imam svoj auto, ali ovo je baš bilo minute su u pitanju i zato. Pa koliko je li to već više blizu kraj? Evo ga, završavamo. 12.37. Završavamo ovde i verujte nam sad koliko god da smo dekoncentrisani, ja jesam. Ti si prvo se, nisi dekoncentrisan, nego si se rastužio, mislim, po energiji na pola. I svaki put kad se čuje ovde neka Motorola da neko javlja plaći da ne kažu jedan goza, neće valjda biti. A ja sve očekujem da kažu postavljamo. To. Ajmo. Hvala puno na gostovanju. Mi idemo dalje sa našom emisijom. Nadamo se najboljim do kraja utakmice Srbija-Kamerun. Ajmo muziku. Dajte malo muzike.